Pa gde si, Paula? Ej. Konačno se vidimo posle dužeg vremena, imamo i dobar povod. Da. Nova pesma. Nova pjesma, da. Pa otko ti sad, da kažem u tim, ti si rešila izgleda da razvališ na estradi. Što se kaže da sahraniš estradu, čini mi se. Kako si krenula onako jako, pa onaj spot, pa ono ludilo, pa gen, pa to. Da. Bilo je vrijeme. Bilo je vreme. Da, mnogi su ti to i prognozirali, da treba da se baviš time i ostalo. Sad kako se zove, konačno je došao taj trenutak da promovišeš svoju pesmu i šta možeš da mi kažete o tome? Kako je bilo? Kako je bilo priprema svega toga? Pa iskreno, ja sam jako bila uzbuđena oko svega toga, jedva sam čekala i pogotovo kad smo oformili taj naš savršen tim napokon. Tako da ja sam bila preuzbuđena i prezadovoljna sam sa svim što smo napravili i što ćemo tek napraviti. Tako da jako sam uzbuđena oko svega i kao što si rekao, napokon je došlo to vrijeme da ja krenem i da zagrizem i da ne puštam. Jeste. I jesi ti ovako sad malo razmišljala o toj svojoj muzičkoj karijeri, u kom će to pravcu ići, jel se spremaju tu neki dueti, hoće pasti neki duet možda sa Voyageom, sa Nućijem, sa ne znam, možda JK, ne znam kakav ti je plan uopšte? Pa svakako planiram duet sad u skoro vrijeme, ali taj duet će biti sa nekim izvana, tako da trenutno nisam im odavdje, ali daj Bože jednog dana i to. Ja sam u najmanju ruku očekivao da ćeš ti u spotu, pa možda imati da kažemo nekog manekena, ne znam sad u kakvim se odnosima ostali Filip i ti, Filip Đukić, ali ja sam račno rekao, vidi, on je onako trenira, tetovaže, ludilo, vrcav je lud, je rekao, možda će on moći se uklopiti tu negde, pa rekao njega da ubaciš možda u spot. Teško. Teško, ali da, teško, ali svakako će biti manekeni, tetovirani, istrenirani u nekim sljedećim spotovima. Sve je spremno. Filip je definitivno dobio pedalu, šut kartu i to je to. Da. Jeste u kontaktu? U kakvim ste odnosima sada? Uopšte niste u kontaktu? Ne. Pa čekaj od onolike ljubavi, od onoliko čoveč. Ja sam majke mi je bio ubeđen da je to to. Da ste vi završili priču ono i da si ga ti čak malo i smirila i promenila, moram ti reći. Teško. Teško. Da. Ljudi se ne mijenjaju. Ali, pogotovo s toliko godina. Ali, šta sam htjela reći? Čekaj. Zbuniš se još uvek kad pričamo o Filipu. Ne, kao, suzdržavam se. Ali ne, svakako ne, imamo u planu, mislim, puno stvari i glumaca i sve će to biti i sve je to već osmišljeno i sad će se to sve snimati, ali ne. Bili smo mi dobri do jednog trenutka i ne znam što se desilo, ali više nismo mi u kontaktu. Zašto si? Na kraju shvatila da ste nekako vi dva različita sveta. Pa... Na početku veze svi misle da su stvoreni jedni za druge, da su srodne duše. Jesi li ti to smatrala? Kako si gledala na to? Pa ne, ja prije nego što njega upoznala sam mislila da smo slični, ali kad sam ga upoznala sam shvatila da smo dva različita svijeta i da nije nešto što se predstavlja da je ovako na van. Tako da... Šta si mu zamerila? Šta je bio taj moment koji je, kad si ti rekla, vidi, ipak ja ne želim da budem sa tobom, raskidam veridbu, raskidam sve? Puno je tu stvari i puno sam ja i odlagala i vraćala se i prekidala, pa se vraćala, pa prekidala, pa se vraćala. Ali, mislim, ne bi ja baš pretjerano na tom pričala, ne bi tom dala na značenju, bitno da je završilo i to je to. Da, nova ljubav, deluje pozitivno na tebe, vidim, sve si lepša i lepša, sve si zgodnija i zgodnija. Nova ljubav prema sebi. A znači to je u pitanju? To je u pitanju, znači samo sebe sad volim, ništa me ne zanima. Jel' tako? A što si sad tako, da kažemo, postala, da kažem, stroga prema muškarcima? Ovo sad muškarci slobodni kada čuju, a kojima se možda dopadaš, će da kažu kao, au, brate, još jedna oko koje moram da se mučim da bih je osvojio. Pa znaš šta, sad, sljedeći dečko ima da se toliko izmuči oko mene, pošto se ja oko svih mučila, više mi ne pada na pamet. Ali, iskreno ti kažem, bolje da mi niko ne prilazi, zato što kogod da mi priđe, vjeruj mi, znači, katastrofa. Jel' da? Da, bolje ne. Dobro, slušaj, bolje da te više ništa ne pitam u vezi toga. Ovo je malo simbolično danas da ti promovišeš novu pesmu baš u trenutku kada je Xi Jinping u Beogradu. Aha, to je neki znak. Da, kineski predsjednik. Jesi posjetila nekad Kinu? Jesi možda, znaš nešto da pričaš na kineskom? Nisam, nažalost, nikad posjetila Kinu, ali voljela bi. Jel' te muvao neki Kinez? Nikad. Jel' bi bila s nekim Kinezom možda? Joj, iskreno ne bi. Ne? Nije ti ta nacija baš... Ne, super su oni ovako kao osobe. Da, ali jednostavno nisu moj tip. Ja volim crne, iskrivljene i to. Istetovirane. Da. Ne, sad menjam tip. Znači ovo nije prolazilo, sad ide nešto novo. Sad će biti neki plavi, visoki
Bože, Paula, ti si skroz rešila da promeniš svoj život. Znači, tebe definitivno, ti si okrenula novi list u životu, aj tako da kažem. Ma šta list, knjigu sam promenila skroz. Bravo. Dobro, reci mi, molim te, počela je dakle i Eurovizija, evo, predstavili su nam se i Baby Lazanja i Teodora, prošli su u finale, što nam je jako drago. Reci mi, jesi ispratila sve i kako ti se čine uopšte njihove pesme? Ispratila sam, znači meni su jedno i drugo savršeni, divni. Znači, stvarno, da. I Teodora, onako, dvije totalno različite pjesme, totalno različite ličnosti, ali meni su njih dvoje to. I stvarno zasluženo što su ušli u finale i to se i očekivalo. I stvarno se nadam da će jedno od njih odnijeti pobjedu. Boga mi, Baby Lazanja se dobro kotira na kladionicama. Neki kažu da je favorit za pobedu. Pa i treba. Jel misliš da ima šanse da sljedeće godine Eurosong bude u Hrvatskoj? Nadam se. To je bilo baš lijepo. Napokon da se i to desi. Jel to znači da ćeš se ti možda sljedeće godine prijaviti za Eurosong, da probaš? Pa vidi, razmišljala sam ja o tome već i prije i sve, ali svakako bi voljela predstavljati svoju zemlju na Euroviziji. Ali o tom potom vidjet ćemo. O tom potom. Šta misliš uopšte o toj, da kažemo, celokupnoj promjeni koja se trenutno dešava u muzičkoj industriji, i u svetu i ovdje kod nas? Prvo, imamo jednu situaciju koja je vrlo onako nemilosrdna od strane publike, pojedinih naravno, gdje kažu šta više pevaju ove babe, ne znam, pa nazivaju sad čak i naše neke pevačice babama, u komentarima razni ljudi, klinci možda. Mi hoćemo da gledamo samo mlade, mi hoćemo, ne znam, vojaža, mi hoćemo, ne znam, neka se sklanjaju ovi matori. Tako isto kažu i za Madonu, kao šta više ova baba skače, nek se ona sklanja. Dakle, šta misliš ti uopšte o tom odnosu, o tom, da kažemo, toj generaciji starijih, da li oni i dalje šure, da li i dalje vode glavnu reč na muzičkoj sceni ili ipak misliš da mlađi polako kreću da ih ugrožavaju? Pa iskreno, što se tiče mene i mog pogleda na to, ja i dalje doma slušam samo isključivo stare izvođače. Zašto su mi kvalitetni i nekako, ne znam, muzika je prije bila drugačija. Oni kogod da izbacio muziku, ti si osjetio tu pjesmu. I čulo se kad izvođač iznosi tu pjesmu da ju osjeća i nekako, ne znam, ja iskreno više volim te stare pjesme, stare izvođače, s tim da, mislim, naravno i ovi naši današnji su top i ima stvarno par ljudi koji se izdvajaju od svega toga. Ali ne znam, mislim, ja smatram da talent živi dok je čovjek živ, tako da zašto ne bi... Jel mogu ovi mlađi da imaju toliko duge karijere? Kao recimo jedna Lepa Brena, jedna Ceca? Pa iskreno mislim da ne. Misliš da ne? Šta je problem? Da li njihov odnos prema uopšte ljudima, prema poslu, prema medijima? Zašto svi snimaju neke instant pjesme? Zašto, ne znam, meni nemam pojma. Jednostavno, ja te tekstove nešto meni tu ne odgovara. Mislim, ne može tekst koji, ne znam, pisan za, ne znam, alkohol i nemam pojma šta živjeti vječno. Nemam pojma, ja tako gledam na to. A i općenito danas je nekako i druge su generacije... Pa da, ali drugačije, on je to drugačije opisivo. Znači, on kad opisuje, naprimjer, ne znam, sad, ajde nešto da izmislim, kad opisuje čašu viski, on to kao da priča svoje najveću, ne znam, drugačije. Ali uglavnom, ne znam, mislim da je problem u generacijama. U ovoj generaciji današnje. Sve ovo nešto instant. Znači, pjesma bude hit 5 dana, zaboravi se i zato što se stvarno na dnevnom nivou izbacuje hrpa pjesama i stalno su neki novi izvođači, ali ja svakako smatram da neko ko je jako kvalitetan i ko se izdvaja od drugih da će potrajati jako dugo. Jasno. Tako da tu nema... Ali evo kad već govoriš o tome, moram da se nadovežem na pitanje jednog naše kolege Bože, koji je pitao Lepu Brenu nedavno šta misli o tome što pojedini kažu da je Aleksandra Prijović napravila ludilo i da pojedine može da pošalje slobodno u penziju, valjda kako li, gdje je Lepa Brena rekla da i dalje postoje ti stariji izvođači koji drže lekcije. Imali smo sličnu situaciju i sa Taylor Swift u Americi, gdje su se pobunili njeni fanovi i poludeli, što je na Madonin koncert došlo sad preko 1 milion ljudi. Dakle, opet je Madonna ta koju smatraju, da kažeš, babom, opet je ona očitala lekciju, da kažeš... Madonna je postavila standarde ozbiljne na muzičkoj sceni, isto kao što je, na primjer, Lepa Brena i svi, tako da... To ti kažem, dakle... Mislim da oni nikad ne mogu nestati sa scene, niti bi trebali nestati sa scene, zato što su to stvarno pravi umjetnici i pjevači
i svakako ja njih jako poštujem i mislim da bi trebali ostati ovdje i ko što kažem, dok je čovjek živ, žive i talent, tako da ja bih stvarno voljela da su oni svo vrijeme ovdje i to je to. Jeste. Ovako te sad gledam, mnogo si lepa. Hvala. I pokušavam da provalim da li si nešto radila na sebi. Deluješ mi totalno prirodna, znači. Da. Ništa nisi radila. Ne. Jesi čula da se prirodni izgled vraća totalno u trend? Napokon. Ljudi su počeli, to je devojke su počeli silikone da vade, kaže više to ne prolazi. Pa me interesuje kako si se ti snašla u Zadruzi kad si bila, gde je bilo baš puno devojaka koje su imale silikone i neke estetske korekcije koje su radile. Ja u životu, pošto sam ja iz Zagreba i mislim, iskreno u Hrvatskoj nema toliko toga, iskreno ti kažem. Znači, ja sam došla tamo i ja gledam, stvarno, svi su imali silikone, ne znam, usta. Kad sam vidjela kose, one, ja nisam znala da ono postoji, one, kako zove? Umetne kao i to, da. Ekstenzije. Aha. Ja rekao, šta ti ovo? Ne, meni to stvarno, mislim, okej, svako nek radi što želi, ali ja iskreno stvarno volim prirodno i volim vidjeti prirodnu ženu i previše poštujem prirodne žene. I općenito sve prirodne stvari. Ko te je fascinirao sa javne scene ili uopšte iz realitija od osoba koje si, da kažemo, upoznala i videla, ko je toliko izoperisan, da si ti ono, kad si videla to, su rekla, Bože, šta je ovo? Joj, ne bi to komentirala. Ne bi? Ne volim. Što? Pa ne znam, mislim, nemam pojma, neću. Nećeš? Pa da, oni neka, mislim, svako neka živi kako želi, ali meni je generalno to sve nakaradno, ja to stvarno ne volim vidjeti. Ali ima žena koje su se jako lijepo izoperirale, a da se ne vidi. Od tvog bivšeg dečka Filipa, njegova bivša devojka Iva Grgurić, mislim da ste možda čak, da li ste bili u istoj sezoni ili ne, ona je totalno promenila lični opis, skroz. Jesi je vidjela kako izgleda i kako se tebi to sad sve čini? Kad je ona totalno sebe promenila da ljudi pišu u komentarima, mi ne možemo nju da prepoznamo. Pa ja nju znam dok nije bila operirana, meni je tad bila preljepa. Aha. Misliš da sad je ipak preterala, da je ipak bila lepša kao... Meni je tad bila preljepa i to je to. I kao plavuša. Mislim da je tad bila plava. Dobro, reci mi, sad mi pobegla misli, vidiš kako ona mene sad totalno zbuni sa ovim odgovorima i razmišljam na 100 strana. Reci mi, molim te, sprema se, dakle, nova zadruga. Da li ima šanse da te gledamo? Neki su već dobili ponude. Ne, nikako. Ne, znači ne planiraš da uđeš unutra? Nikako. A neki dobar keš ako se ponudi? Ni to. Znači, ne postoje pare. Ja se ne prodajem, tako da ne postoje pare. Jesi se pokajala što si uopšte bila u realitiju? Molim, ja sam. Jesi se pokajala što si bila u realitiju? Ne kajem se ni zbog čega. A jel si gledala sad ovo malo, jel pratiš ovo u posljednje vreme i kako ti se čine uopšte pojedini ljudi s kojima si ti bila? Pa, ne pratim. Iskreno ti kažem. Ne zanima me to, zato što stvarno bi me to remetilo bi moju psihu. Tako da ne, niti imam vremena, iskreno si to puštam i da gledam, tako da... Znači ti samo si posvećena svom poslu, sada svojoj pesmi. Da, sebi, ništa me ne zanima. Čekaj, i reci mi, jesi ti, jel možemo mi kažemo da si ti nova balkanska J-Lo, koja će da peva, vrcka, da igra? Jel možemo to da kažemo, da si na neki način? Pa, J-Lo, ajde, mislim, ti si svuko J-Lo. Može J-Lo, može J-Lo. Ako ti tako voliš, može J-Lo. Jeli, šta kažeš ti na tu njenu ljubavnu vezu sa Benom Affleckom? Ja, meni to divno. On onako smoren stalno, neke namrgođene face kad je sa njom i to. A ne znam to, znam kao da su nešto bili kao zajedno, pa su prekinuli sad opet zajedno. Upropasti ga Jennifer. Kaže, upropasti ga, kaže, on nije bio takav čovek. Kaže, šta je ovo? A dobro, možda ima on neke probleme sad trenutno, mislim, ne znam. Ne znam, ja mislim da on uživa pored nje, ali vidim komentare, čujem šta osluškujem. Znaš kakvi su ljudi, znači, tipa možda je bio bolestan jedan dan, pa su ih slikali kao vidi ga smoren je uz nju, znači uvijek žena bude kriva, tako da neka ljudi samo pričaju, oni su dalje zajedno, koliko vidim. Čekaj, znači, da završavamo priču da utanečimo. Znači, ne ulaziš u reality i sljedeće godine te gledamo na Eurosongu. Vidjet ćemo. Bravo. Ej, super si. Hvala ti. Možda mogla sebe da zamisliš u voditeljskim vodama, da ti možda imaš neku emisiju i kako bi si znašla tu? Joj, znaš šta, iskreno, to mi je jako zanimljivo, ali ne bi ja to mogla raditi zato što bi ja takva pitanja, pošto sam ja onako malo volim ulaziti u psihu ljudsku i mislim da to ne bi baš bilo, mislim bilo bi top, ali mislim da mi niko više u životu ne bi došao u emisiju nakon prve emisije. Jesi čula da je Ceca Ražnatović postala voditeljka? Jel? Bravo. Jel da? Da. Jel bi gostovala kod Ceki? Bi. Jel bi joj otvorila dušu?
Bi. Ona mi je nekako osoba koju možeš otvoriti dušu. Znači, njoj bi, a meni ovdje nećeš da pričaš, je li to? Ne, pa... A tako znači... Postavi mi pitanje da ti otvoriš dušu, kad ću ti otvoriti. Šalim se. Dobro, reci mi, moram još samo da te pitam za Severinu. Nekako mi se čini u Hrvatskoj da su podeljeni onako, neki su za Rozgu, neki su za Severinu. Na čije si ti to, u čijem si ti klanu, onako da kažem? Šta, one su u svađi ili? Pa nisu u svađi, nego kao, znaš, ono, kao dve velike zvezde. Znaš kako to ovdje, Brena, Vesna, ja jako volim Severinu. Ceca, Jeca. Ja jako volim Severinu, ali nisam znala da su podijeljene. Ne znam ja, znam da je tamo u Hrvatskoj kao lomi se kao... Kao ili voliš jednu, voliš drugu. Da, jeste. Ma, mislim, meni su obje super, ali meni je Severina top. Ja nju jako volim. Da, jako, ne znam, nekako poštujem tu ženu i što sve prolazi i što je prolazila i sa djetom i sve, tako da jako, meni je ona divna, ne znam. Divna, super. Baš mi zvijezda. Super, hvala ti puno, hvala. Hvala tebi.